Kada čovjek malo ovako pogleda društvo, reklo bi se da je glavna stavka koja fali je strah Gospodnji. Znači, pričao sam u prošlom videu da to nije strah od Boga, da nam Bog nešto direktno uradi, da nas odmah saseče, nešto da sprži, nego da nas liši svoje blagodati, svoje blizine, života sa njim uopšte. Tako da, nekada je postojala izreka kada treba neko nešto loše da uradi, kaže neću, imam decu. Jer se plaši Boga i plaši se posledica od svog odstupanja od Boga i Božje blagodati. A zamislite kako bi sada društvo bilo u današnje vreme, kada bi se svaki pojedinac, ali svaki pojedinac plašio da zgreši, da se grehom udalji od Boga. I kada bi svaki pojedinac odbijao da učini bilo šta loše u svom životu. Ako mislite da bi bila bolja situacija, onda svako od nas treba da krene i da to primenjuje.